Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo napraviti farmu. Ja sam započeo, pa da nastavimo. Tako se. U ovoj epizodi sam ubacio shader, kao što vidite. Možda nekog shadera, vidite, miče se voda. Vidite li? Tako. Tako se. Forma rasti. Mislio sam kraj ovog potoka jer imamo oko kuće puno potoka, pa eto. Tako. Tako je. Izvinite ako nešto čujete u pozadini, a ovo se ne može. Kao što vidite, to se ne može. Idemo po sitove. Ima već sica ovdje, ajmo uzeti ga. Ajmo samo malo stopirati epizodu i evo nas nazad. Trebao sam nešto da uradim. Idemo prespavati. Tako. A vidite kako ne može dva bloka vamo. Tako, bit će nam hljeba tune. Još nam treba sice. Još malo, ne treba puno. Evo ja vam gledam izeta. Čujete nešto? Tako se. Ne, dobro je. Čekajte sam malo. Neko mi je bio u sobu, ali mi nastavljamo. Izvinite ako nešto čujete. Ajmo pijeska. Zapravo, ajmo pješka, ja sam tamo završio farmu. Pokazat ću vam poslije. What the fuck? Kada sam vam dobio? Vidite, dobio stik. Fora. Vidite. Brzo će nam puhnuti šavel. Evo, pukla je. Tačite. I to je to sve bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!